Wow, kakva ogromna kanta sa kokicama je kod Britney. Imaš toliko kokica da ih možeš jesti celog života. A kod Julie je super mala porcija. Da li tamo samo jedna kokica? Julie, jesi već smislila kako ćeš je pojesti? Sad ću. Misli. Došla mi je sjajna ideja. Treba mi moj čarobni štap za povećavanje. On može povećati moje kokice do standardne veličine. Uspelo je! Maš tako želim još više. Što? Zar sam opet vratila super malu veličinu? Smor. U redu, morat ću da jedem to. Nije loše. A Mija, možeš nastaviti? Odlično. Imam srednju kantu ukusnih kokica. Wow, tako su ukusne. Želim još. O, da, divno. Što? Nema više? U redu. Britney, sad ti. O, da. Tako sam gladna. Sad ću probati. O, kako lepo. Devojke, želim još kokica. Nemate pojma koliko ih volim. O, da. O, i ja ću jesti malo. Što? Čekajte, na dnu bi trebalo da bude još kokica. Ne brinite, tu sam. Wow, ovog puta ste dobili nudle. Kod mi je mala porcija, a kod Britney je srednja. A znači, Julie je dobila ogromnu. Neverovatno. Ali Mija će biti prva. Hajde, hvataj svoju nudlu. Izgleda da ove velike štapiće uopšte ne odgovaraju tako malim nudlama. Znam od koga da pozajmim manje štapiće. A Julie, možeš li mi dati svoje male štapiće? Ne? A šta ako ti ponudim novac? Odlično, znala sam. Štapiće su moji. Izvoli, ovo isto za tebe. Jao, seljanka. A dakle, vreme je da probam svoju nudlu. O, da, uspela sam. Divno. Dakle, ko je sledeći? Britney, možda ti? Rado. Ali mislim da ovi veliki štapići uopšte ne odgovaraju mojoj porciji. Ne znam kako da ih uzmem. Da li su napravljeni za džinove? To nije dobro. Drugi štap mi ne treba. To je bilo strašno. Julie, ne diraj moju haljinu. Sa ovim štapićem ću pokušati da uzmem nudle. Da, tako je mnogo bolje. Sad ću da probam. Wow, to je divno. Fantastično. Ne mogu da se zaustavim. Tako je smešna. Eto, sve sam pojela. Julie, možeš nastaviti. Hajde. O da, toliko sam gladna. Konačno ću se najesti. Ali nije lepo jesti rukama. Mada, ko će mi zabraniti? Kakav užas. Jao, devojke, ja sam oduševljena. Pazi malo. Njam, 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 njam. Ups, kako sam završila ovde? Oho, a nikad nisam videla tako male krofne. Britney, blago tebi. Oho, moja lepota. Da, devojke, ja sam imala najviše sreće. Ali počinje Julie. Dobro, mala krofna je ipak bolje nego ništa. Završila sam. Onda je sada moj red. Stavit ću krofnu na prst. Jao, moja krofna. Hvatam. Hej, Julie, to je bila moja krofna. Nisam ti dozvolila. Odgrizla si pola. Pa dobro. Nadam se da će ovako biti ukusno. O, da, kako je nežna. Mija, šta sediš? Hajde sad ti. O, konačno mogu da uživam u svojoj porciji. I ja ću jesti uz pomoć viljuške i noža. Sviđa mi se. O, da. To je divno. Ej, zašto me požurkujete? Uživam. A zauzmite se nečim dok ja jedem svoju krofnu. Hajde da igramo karte.
O, kako sam lepa. Jesam li zaspala? Julie, šta si mi radila dok spavam? O, vidi. Da, ja sam skoro završila. Ovo je posljednje pače. Divno. Mislim da možemo da nastavimo naš izazov. Što? Tako malo pakovanje? Kod mene je srednje pakovanje. A kod mene najveće. Cool. Nemoj ni da gledaš u moju stranu. Imaš svoju porciju. Pa dobro, sad ću je pojesti. Sigurna sam da će mi se dopasti moj čips. Zašto je tako malo? Nije loše. Da, dopada mi se. To, završila sam. Hej, pazi malo. Prihvati ovo kao naknadu moralne štete. Možeš nastaviti? Tačno. Baš mi se jede čips. 1.000.000 godina ga nisam jela. Wow, kako ukusno. Moram pojesti sve do kraja. U tome će mi pomoći moji mali prstići. Pogledajte kako su cool. Sad će biti moj trik. Op, uhvatila sam. Jeste vidjeli ovo? Da, bilo je cool. A ostalo ću pojesti rukama. O, da. Brittany, daj mi malo svog čipsa. Kako da ne? Sama ću sve pojesti. O, blago meni. Jedva čekam da probam. Oho! Pogledajte koliki je. To me podsjeća na lepezu. O, da, divno. Devojke, ponavljam još jednom. Neću vam ništa dati. Zapamtite to. Obožavam Pringles. Ruke su mi u mrvicama. Treba da se rešim toga. Ja ću ih pojesti. Izvinjavam se. Hajde da vidimo da li mi još nešto ostalo u pakovanju. Joj, o ne, gubim ravnotežu. Pazi. Ups, jeste li u redu? Brittany, onesvestila si ih svojim čipsom. Kakav lep sto. To je baš ono što sam htjela za rođendan. Neko je došao, otvorit ću vrata. Pitam se ko je to. Zdravo, ovo cveće je za vas. Baš lepo. Koliko slatkiša, ne mogu da verujem. Ima čak i čokoladna fontana. Umočit ću kokicu i mančmelo u nju. Neverovatno ukusno. Moram probati još nešto. Baš mi se sviđa čokolada. Stavit ću cveće u vazu dok gosti nisu stigli. Tako, odlično. Probat ću kolač. Jennifer, šta to radiš? Žurka još nije počela, a već si sve pojela. Izvini mi, ali nisam mogla da čekam. Ova fontana je tako lepa. Daj mi je. Kako da ne? Mora stajati na mom stolu. O ne. Upropastila si mi odeću i prosula fontanu. Neću ti to oprostiti. Pazi se. To se ti pazi. Sigurna sam da ću pobediti u ovom challenge-u. Ne mislim tako. Ozbiljna sam. Biće me teško zbuniti. Sveže jagode, super. Početak nije dobar. Ne bih to rekla. Dobila sam mirisne i zrele jagode. Čokolada će učiniti ih još ukusnijim. Drago mi što sam imala sreće. Možda i ti želiš da probaš? Zašto me zadirkuješ, Jennifer? To nije lepo. Samo sam htjela da te iznerviram. Jagode su moje, samo moje. Jao, kako sočno. Savršeno se slaže sa čokoladom. Prestani da me gađaš. Ne sviđa mi se to. Ma daj, slučajno sam. Smislila sam nešto. Opet me zadirkuješ? Neću ti poverovati ovaj put. Samo sam htjela da pokažem jedan trik. Sjajno je, zar ne? To nije sve. Sad će biti opasan trik. Uhvatit ću sve jagode u čokoladi ustima. Poželi mi sreću, Mija. O ne, nešto nije u redu. Promašaj.
Isprljala sam se čokoladom i izgubila jagode. Zaslužila si to, sama si kriva. Da vidimo kako ćeš pojesti svoju papriku. Mislim da je pojesti nju mnogo teže nego uhvatiti jagode ustima. Nisam sigurna da će mi se svidjeti, ali nema šta da se radi. Čula sam da u čokoladu nekad dodaju papriku. Ne mogu da zamislim zašto. To je vrlo gadno, ali uspjeću. Vidjet ćeš. Mija, pocrvenela si. Zato što gorim. Osjećam vatru ustima. U pomoć. Jao, šta da radim? U šoku sam. Mogla si mi samo dati čašu vode. Mogu popiti čokoladu? Tako je mnogo bolje. A ja se osjećam baš zgužvano. Volela bih da se malo odmorim. Samo ne to. Spalila si mi jagode. Izvini, nisam htjela. Jedva čekam da saznam šta je ispod tih poklopca. Imam Skittles, baš mi je drago što sam dobila slatkiše. A šta ti imaš? Sad ćemo saznati. Mamice, to je sirova riba. Odvratno, jako smrdi. Ako jedeš što pre, smrad će nestati. To je najgora stvar koju sam ikad vidjela. Da vidimo kako ćeš se snaći i hoćeš li uopšte. Nema potrebe da turaš meni svoju ribu. Miriše je sama. Baš si dobra. Zašto me plašiš? Ups, kakav tačan pogodak. Odmah uzmi svoju ribu i pojedi je. To si u pravu. Treba što brže završiti s tim i zaboraviti. To je to. Uspela sam. Ovo je bilo teško gledati. Drago mi što si završila. Vreme je za Skittles. Nešto sam smislila. Vreme da ispunim svoj plan. Uz pomoć kašike ću moći da uzmem bombone i prekrivam ih čokoladom. Mislim da je to baš zgodno. Hoćeš li mene častiti? Ne, Jennifer. Zar ne vidiš da sam zauzeta? Pokušavam da ostvarim svoj plan. Napokon mogu probati Skittles sa čokoladom. Bože, to je jako ukusno. Ne sumnjam da je to tako. Moram i ja da probam. Odmah mi vrati bombone. Cicija, da li ti je stvarno žao jedne bombone za drugaricu? Pogledaj, ispustili smo Skittles u fontanu. To je čak i bolje. Ispalo je super. Kako lepo. Ipak ću probati. Ne i još jednom ne, već sam ti rekla. Sjetit ću ti se toga. Nastavljamo. Hajde da skinemo poklopce zajedno. Kakav lep hamburger. Presrećna sam. A šta ti imaš? Ogromnu i prelepu tortu. Ovaj šlag me baš privlači. Šta to radiš? Nikad više ne diraj moju tortu svojim prljavim rukama. Bolje jedi svoj hamburger. Upravo si, imam šta da radim. Poliću ga čokoladom i probaću. Stvarno me zanima kakav će biti ukus. Nikad nisam probala hamburgere u čokoladi. I bolje da nisam radila to. Glupačice, odmah je bilo jasno da će biti ružno. Znam kako da popravim to. Samo treba pojesti sve unutra. Krastavci, paradajz, salata, pljeskavice i sos će biti glavno jelo. A čokoladna lepinja će biti kao desert. Jao, zaboravila sam na sir. Njega također treba pojesti unaprijed. Bez čokolade je to sve baš ukusno. Pogledaj kakva sočna pljeskavica. Prelepa je. Baš sam lepo ručala. Vreme je za nešto slatko. Hajde već završavaj. Sad čekaj još malo, skoro sam sve pojela. Ostala je samo lepinica. Kao što sam i planirala. Umočit ću je u fontanu. Biće nešto poput kolača ili sendviča. I izgleda i miriše baš lepo. Jao, kako je ukusno. Moj plan je uspeo. Svaka mi čast. Gotovo. Drago mi što si završila. Sad mogu probati svoju tortu. Ali kako da je uzmem? Znam, moram je iseći.
Tako će biti zgodnije da je umačem u fontanu. Dobro mi ide. Samo se treba malo ubrzati. Dođi ovamo, dušo. Vreme je za čokoladno kupanje. Sigurna sam da ću dobiti pravu slatku bombu. Ne može biti drugačije. Izgleda ekstra. Sad ću probati. Kao što sam i mislila, to je jako ukusno. Daj meni da probam, molim te. Mi smo prijateljice, sećaš se? To ništa ne menja, ne. Jel tako? Morat ću da te naučim pameti. Dodat ću tabasco u fontanu. A vidjet ćemo šta će onda raditi. Više neće biti tako srećna. Par kapi je sasvim dovoljno. Sad ću samo čekati. Želim još. Bilo je jako ukusno. Nemoguće je se zaustaviti. Stvarno ti se sviđa? Još pitaš, naravno. Ali, zašto je tako vruće? Moram mi usta. Moram odmah popiti čokoladu. Ne postaje mi bolje. Šta se dešava? Svakim minutom gorim sve jače i jače. U pomoć! Eto, popila je previše ljute čokolade. Morat ću da je ugasim. Zar nije bilo drugog načina? Mada to više nije važno. Bitno je da mi je postalo lakše.